pošto znam koliko volite kad spremam obroke, sada ćemo praviti omlet od leblebije. Pošto ovo meni izgleda ovako malo, pa ne izgleda, jel vidite? Opa, ovako, op, e, sad se vidi. Fali mi od gore neki sos, tako da sad ćemo da stavimo. Ok, sad već lepše izgleda. Omlet je od brašna od leblebije, besan brašno. Punjen je povrćem, to ćete vidjeti šta sve ide. I ja sam dodala prženi tempeh. Ne volim što je prženo, ali kod nas ovdje u kraju nema nigdje običan tempeh, pa da ja mogu da ga... To je fermentisana soja, pa da ja mogu da ga napravim. Znači, kao izvor kalorije, proteina, dodala sam tempeh i crveni pasulj, ostalo je povrće. Ajde da vidimo kako se pravi. Kada uzmete leblebiju i sameljete, dobijete besan, odnosno brašno od leblebije. Možete da kupite to besan brašno, ali ja ga pravim sama. Znači, samo onu leblebiju treba vam jak, naravno, blender. Ja to pravim unutra, u NutriBulletu. Samo sameljem i prosejem posle i to bude ekstra. Ok, što se tiče sastojaka koji su potrebni, ja sam to ovdje sve pripremila. Dakle, potrebno je mlijeko, nutritivni kvasac, brašno od leblebije, crna soj ili kala namak, ali ona nije, ne mora da bude, kurkuma, biber, beli luk i so, i to je to, i limunov sok. Sad ću ja to da napravim pa da vidite kako izgleda i da pečem. To je najteži deo. Ok, potrebno vam je 60 grama brašna od leblebije. Mislim da se dobiju oko 3 komada. Prvo, suve sastojke. 2 kašike nutritivnog kvasa. Treba nam malo sode bikarbone, znači jedna četvrtina kašičice. Soli. Sad ovo svako stavlja koliko soli želi, šta znam, isto malo, jedna četvrtina. Jedna četvrtina bijelog luka. Malo bibera. Ovo je mnogo jak, tako da stavljam baš malo. Kurkuma. Kala namak, to otprilike isto. Eto. Malo, jedna osmina kašičica. I treba nam kašičica limunovog soka. Kako reaguje? 150 ml mlijeka. Ovo je domaće ovsenovo mlijeko. Znači 150 ml. I potrebna je kašika lanenog semena koje ne znam gdje mi je. Sad ću ga sipati. I jedna kašika, znači lanenog semena. To se sada sve izmeša. Znači uključujemo šporet na dvojku. Moj šporet ima tri. Znači tri je najveća jačina, dvojka je znači neka sredina. Kako treba da izgleda smesa? Ovako nekako. Ovo dosta za početak. Raširite. I poklop. I sad se to peče. Sad ću probati samo da vidim. Znači okrećem sa ovom silikonskom. Ja ovo miriše ekstra. Mislim da treba još. Ostavit ću još da se zapeče. Znači... Da, vidjet ćemo kako će druga uspjeti. Ipak treba praviti sa ovim, a ne sa onim silikonskim, da bi se lepo podvuklo ispod.